Životi javnih ličnosti satkani su od lepih i zanimljivih momenata, ali i od onih nemilih koje, nažalost, ne mogu da spreče. Ponekad se čini da zvezde vode sasvim običan život i da ih od običnih ljudi razlikuje samo pažnja koju privlače gde god da se pojave. U kratkom pregledu koji sledi, pogledajte šta smo vam sve pripremili u današnjem Grand Newsu. Pogotovo kada se pije, onda se taj sluh verovatno izoštri još više. God imam neke bitnije stvari, neke bitne odluke da donosim, prosto sedam sa sobom da porazgovaram. Glava će da mi eksplodira, znači, znaš, kada ne znam gde si, a hoćeš sve da ispoštuješ, a ne možeš. Lepo je i kad je čovek lepo izgleda, kad je to spoj, mada retko. Retko se spoji spoljašnjost i unutrašnjost. U domu sindikata održana je premijera mjuzikla Kafana Balkan, koji su prisustvovale brojne poznate ličnosti koje su uživale u kafanskim anegdotama, a usput su nam i otkrile koliko često uživaju u kafanskoj atmosferi. Kapke še u okeanu, za kafanu na Balkanu, koga briga, ko noćas plače. Uoči početka predstave pod nazivom Kafana Balkan u domu sindikata, glumci su se svako na svoj način pripremali za početak komada, a otkrili su nam i da i tekako imaju pozitivnu tremu. Volim da šetam u krug po sceni. To mi onako zagreje malo članke i uopšte noge, tako da to mi je neki ritual. Volim da budem sa sobom, volim da porazgovaram sa sobom. Eto, to je neki moj ritual generalno u životu, kad god imam neke bitnije stvari, neke bitne odluke da donosim, prosto sedam sa sobom da porazgovaram. Mnoge poznate ličnosti poželele su da prisustvuju premijeri ovog pozorišnog komada, pa su nam otkrile šta očekuju od Kafane Balkan. Prvi put sam na jednom narodnom mjuziklu, jako bih volela da to bude uspešno. Volim dom sindikata zato što sam nekada, još daleke davne, negde 82. godine, pokojni Raka Đokić i Zam produkcije ovde su imali svoje kancelarije. Mislim da je ovo jedno mesto, dakle, treba da kreću lepe stvari. Očekujem jako dobru predstavu, očekujem zaista svojevrsni spektakl, eto, vidjet ćemo kako će biti, ali ne sumnjam u tu ekipu. To je divno, jedan mjuzikl na srpski način sa našim kafanskim pesmama. Saša Joksimović mi je isto pričao tokom tog procesa rada koliko oni uživaju dok pevaju, da se zaista osjećaju kao da su u kafani. To su radili ljudi koji su moji drugari, prijatelji, i muziku i neki koji su predstavi, koji glume, tako da je to ovako prijateljski čin. Ostale sam uspomena, uspomena, to ti je gadna životinka, ja da ti kažem to uvati. Kad počne da te čita, da te iskidate svega, da ništa ne ostane od tebe. Kafana Balkan je dom ljudi koji su izgubili nadu i sreću, pa dane provode rešavajući ukrštene reči, ogrnuti duvanskim dimom i setnom pesmom cigana, a tugu utapaju u alkoholu. Lepa Brena uživala je gledajući predstavu, iako nije ljubitelj kafanske atmosfere i kafane. Ja volim da odim, ali kada su zaista neke posebne prilike, inače nisam veliki ljubitelj pijančenja i možda kasnog ostajanja. Ali volim da slušam jako velike eksperte kad pevaju, ne znam, baš onako neko ko peva savršeno. Kada se pije, onda se taj sluh verovatno izoštri još više. Za razliku od Brene, Dragana Mićalović najviše uživa u kafani, koja je njeno omiljeno mesto za izlazak. Ali kafana je mesto gde ja izlazim. Ne izlazim po klubovima, generalno slabo izlazim, ali kada izađem ja definitivno idem u kafanu, zato što to je ta vrsta muzike koju ja volim da slušam. Pitali smo Sašu Joksimovića i da li se glumcima ponekad desi da zaborave tekst na sceni i šta se čini u takvim situacijama. Pa desi se, onda ispadne simpatično da se izlačimo iz te situacije i to uglavnom publika primeti ili ne primeti, ako primeti onda bude aplauz. Ne pitajte što sam sama, zašto tugujem, ne pitajte mene ništa, za njim bolujem,
ne dirajte uspomene rane stare. Ne dirajte, ne dirajte, so na ranu ne stavljajte. Naslovnu numeru za predstavu pod nazivom Uspomene otpevala je Aleksandra Prijović, a Nikola Burovac, koji je bio zadužen za muziku u komadu, dobio je komplimente za kafanske numere. Muzička melodrama jedinstvena prvi put na Balkanu u kafani Balkan. Stvarno ćete uživati u nečemu posebnom, baš sam onako uzbuđen. Publika je dugim aplauzom nagradila glumce na kraju predstave, te ne sumnjamo da će se ovaj komad još dugo igrati na sceni, jer Srbi vole kafane i kafanske anegdote. Povodom solističkog koncerta koji će održati 8. aprila u Sava centru, Đani je upriličio druženje sa Sedmom silom, gde nam je otkrio kako teku pripreme za ovaj koncert. Sam sam, dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san. Povodom solističkog koncerta koji će održati u dvorani Sava centra 8. aprila, Đani je upriličio druženje sa predstavnicima Sedme sile kako bi najavio šta publika može da očekuje od istog. Pitali smo pevača zbog čega se tek sada odlučio za druženje sa beogradskom publikom. Svi navalili, prvo od dece pa žena, ajde koncert, ajde krenem familio, idemo koncert. Sava centar, 8. april, sve to, Pungas, 20 godina i karijere ozbiljne i dosta i hitova i stvarno red, što je red, što bi rekli naši. U jeku priprema za koncert, Đanijev poslovni raspored je prepun, te nam se požalio da ne zna gde da smesti sve prijatelje i kolege koji su mu najavili dolazak na koncert. Glava će da mi eksplodira, znači, znaš kad ne znam gde si, a hoćeš sve da ispoštuješ, a ne možeš. Pa daj prvi red, ja imam 15 prvih redova, ja kada staj, jedino klupe kada stajem, sedimo svi. Sve mi tvoje nedostaje, otkad se bez tebe budim. Da može ponovo da krene iz početka, pevač bi poželeo da se iznova bavi muzikom. Meni da daš i milione, a da sedim kući nešto, da gledam dnevnik i ono kao legog u 10 sati u krevet i nešto ustajem rano. Ja mislim da bi riknuo posle godinu dana. Đani smatra da se nije mnogo menjao tokom 20 godina, koliko ima od početka karijere, ali jedna promena je očigledna. Pa isto, samo sam malo svojih doterao linije. To se nema za ***te, pa samo klop. Znaš, ja pazi, samo pijem pivo od žasirice. Znaš, kad svi kažu alkohol goji, goji viljuška. Znači, pazi, ja pijem samo pivo, treba bi da imam veliki stomak, ali odluči ili pijem pivo ili klopom. I to je to. Zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomera. Kad si za ljubav stvorena, dođi i budi voljena. Verujemo da će na Đanijevom koncertu preovladavati pripadnice lepšeg pola, koje mu se udvaraju na svakom koraku, te nas je zanimalo da li je na to pripremio suprugu Slađu. Roki četiri moji, nema to samo kimono obuče i bije redom se. A rekao sam obožanju da mi se ne javlja, tu bit će mi žena, a posle koncerta. Iako se pisalo da Đanijeva supruga voli da se obračunava sa njegovim obožavateljkama, pevač smatra da se ona uvek nađe na pogrešnom mestu u pogrešno vrijeme. Opasno je. Mada je maler je. Kad god sam sam, nema nijedna devojka. Čim sam sa njom, sto riba. Je, kerem, ženo, pa de sad si došla, kerem. Kere, tišina, mali ćošak, dobro je. Ja slobodan, ona nevjerna, dva, tri kratka pića, mesto kremena. Pevač smatra da je ljubomora poželjna u partnerskom odnosu, a pitali smo ga i da li on reaguje kada muškarci prilaze njegovoj Slađi. Ponekad priđe, ako hoće budem invalidi. Može svako da priđe. Da je nakaza, niko ne bi prišao. Nakon koncerta u Sava centru, Đani planira da obraduje vernu publiku još jednim velikim koncertom na otvorenom. A o čemu se zapravo radi, saznaćete u jednoj od naših narednih emisija. Iako se trudi da u svakoj prilici bude adekvatno obučena, Ćana ističe da muku muči sa kamerama koje uvek dodaju višak kilograma.
Pevačica nam je otkrila da ipak smatra da lepota dolazi isključivo iznutra. A prava je žena heroj, dobra, verna i odana. Pažnja javnosti uvek je usmerena na odevne kombinacije poznatih ličnosti, te se one trude da budu stilizovane shodno prilici, mada Ćana smatra da je bitno da se osjećate odlično u sopstvenoj koži. A ja se uopšte ni ne baziram na te modne neke kritičare, to mene ne tangira baš mnogo. Kad me oni budu oblačili, onda u redu. Pevačica ističe da uvek ranije pripremi styling za potrebe emisija ili nastupa, te više ništa ne prepušta slučaju. Ja dan ranije onako negde pravim neki uži odabir, možda 3-4 stvari, i onda ranije sam to radila u minut do 12, znaš, i onda se toliko iznerviram, sad ne znam, sad to radim otprilike ako nije baš neka frka, uoče emisije. Znači, ako je emisija sutra, ja danas ili večeras pripremim. Stigla mi je poruka, anonimno da sa njenih usana piješ vino, ne bi da vam mali, u želji gorim da vam novu flašu otvorim. Zanimalo nas je i da li se Ćana konsultuje sa suprugom kada je garderoba u pitanju i uvažava li njegove savete i kritike. Konsultujem se sa njim, mada kamera je čudo, nekad neke stvari koje lepo stoje uživo, uopšte se lepo ne slikaju, pa se onda razočaraš, nije to ona slika koju si ti video. Činjenica je da kamera dodaje više od 5 kilograma, te pevačica ističe da je to u njenom slučaju problematično. Baš mene ne ljubi puno kamera, fotografija me više voli nego kamera, tako da ja sam već i navikla da mi redovno, naročito žene mi kažu kad me sretnu, uživo kažu, pa vi uopšte ne izgledate tako kao sa televizije, mnogo ste kao prirodni, lepši u prirodi. Malo silikoni i drugi fazoni, imam šta da pokaže. Iako njene koleginice otvoreno pričaju o estetskim zahvatima kojima su se podvrgle, Ćana se nikada ne bi usudila da ode pod nož. Ja sam imala mnogo problema zdravstvenih i ovako, i nisam baš raspoložena da to radim bezrazložno, mislim bezrazložno, sve što se radi, radi se verovatno s razlogom. Ne kažem, ako stvarno nešto je baš onako da kažem, nije čovek nečim zadovoljan, zašto to ne korigovati? Takođe, Ćana nije podlegla ni tretmanima podmlađivanja, jer smatra da godine ne treba da se brišu. Neko ko ima 50 godina, tih 50 godina se vidi, to vam je ono, znaš, lepo izgledate, ali za svoje godine. Znači, ali za svoje godine. E sad, ne može neko sa 50 izgleda kao devojka sa 20, niti treba. Sve treba poštovati, voleti sebe i truditi se negovati tu unutarnju lepotu. Ja nekako sam više, naravno, lepo je i kad je čovek lepo izgleda, kad je to spoj, mada retko. Retko se spoji spoljašnjost i unutrašnjost. Pitali smo pevačicu i ko sa estrade po njenom mišljenju odlično izgleda za svoje godine. Mnogo lepo izgleda Neda Ukraden za svoje godine, a od muškaraca Marinko Rokvić recimo, on je onako baš šmekerica za svoje godine i celo vreme se lepo održava tu svoju i liniju. Dolazak proleća nije primorao pevačicu na rigoroznu dijetu, već Ćana sama sebi dozvoli poneki manji greh. Ja sam neko ko ima onako baš oscilacije. Nisam nikad bila mršavica, prosto nisam taj tip, a imam nekad periode kad se dovedem u red, što ja kažem, a nekad kažem, ma ne mogu ceo život da budem gladna i onda ja sebi sve oprstim. Kad si nezadovoljan da obučeš zlatnu haljinu, kad si nešto neraspoložen ili da, ne znam, imaš fenomenalne proporcije, ništa ti ne pomaže, jer jednostavno lice odaje, oči odaju stanje duha. Ćana trenutno promoviše nove numere koje su nedavno ugledale svetlost dana, a najavila nam je i izlazak novog albuma. Ukoliko ste propustili neke od današnjih priloga, iste lako možete naći na našoj Facebook stranici Grand Newsa. Do narednog viđenja, šaljem vam grandiozni pozdrav! We'll be right back.